Može li se tako? Pa može. Može, a? A dvorište što je prljavo, ništa? Nije, nije puno. Nije, a? Dobar dan, kako si Miljana? Ćao, gotovo. Bolje nego prošlog utorka. Kada zovite gospođicu? Minu. Za donji a niste dobili? Ne, ne možemo a da se kupamo. A šta kaže ti nešto, skidaš tu, stavljaš? Ne, ovaj od gore nosim dole, zato što oni ovde gore imaju onaj što im curi od gore, pa onda kabel onaj prebaci. Da, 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 da. Jer dole je puklo i crijevo, sad ne može nikoga se kupa. Da, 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 da. Ja ću vas to sa Aleks. Kako si? Miljana, si dobra? Prala sam kosu, trudim se, nego me uhvatila nervoza goco, u kolicima ne mogu više da izražim. Da, da, vidiš, ne smiješ ovako ti da držiš dole nogu. Ma znam da ne smemo, moram malo. Pa primjer, sediš ovde i digneš gore nogu. Ma znam, ali dosadilo mi više. Možda zamisliš u kolicima. Kolica spuštena dola, viš, oteča, viš koliko je otečeno. Ja je vičem da ne sedite. I onda mi je krivo što su žurke, utorak, ja u ovim kolicima ne mogu da igram. Malo ovako. Ne, znaš kako se osjećam? Kao suvišna tamo. Podam 20 minuta, spremam se sad vremena, odem 20 minuta i vratim se. Pa da, ne možeš da igraš. Kako si, goca? Dobro sam. I pravo da ti kažem, sve me živo nervira, u depresiji sam nekoj zbog ovoga. Pa dobro, ali moraš samo ovo gore noga. Viš kako ti oteče? Gore noga mora. Dobre. E, tako, sedneš i digneš gore. E, čao, mala. Ali ti se posrećio. Vidiš ko je ona? Denise Dane. Ajmo malo u razvodanje. Jel ovako te tako dobro? Tako, sine, tako. E, tako. I kad sediš isto tamo, moraš gore da digneš nogu. Dobro, goca. Dobro, ti? Ti ima novo. Ništa, evo, došla da... Mali. Došla da vidim kako vi, ja. Pa srećilo ti se odmah voća u hotelu. Dobro, vidi ovo. E, puše vidi, ovo su bar krenuli da čiste. Gocu, uzeli su da čiste, one koje nijedna nije čiste. Ne, ja sam rekao, ja da čistim da s njima. Ne, pa da mi napravim za sobom, čistim ovo, ajde kad sam krenula. Ko čisti? Šta je džubreta, a? E, ba, jučer, znaš kako je bila. Domestos. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, Gocu. Gde je hemija? Pitaj Sandru, ja sam sa Gocom sad. Pa sve to pitajte Sandru, ona je uzimala hemiju. Ko je kupovao to? Sandra. Šta je ovo? Ma sad je dobro kako je bilo juče. Ne daj Bože da si došla da vidiš. Majke mi, ja ne znam kako su tako aljkavi. Nikad prljavije generacije. Majke, vidi ovo, svuda bacaju to. Ne, juče su Ana... Ovo je sve kao pozornica, ja ne razumem to. Ana, ova... Denise... Kako ne kapirate te flaše? Čep, odmotaš, prospeš vodu, pljesneš ovako flašu i staviš u džak. Vi natrpate džak se napuni dok se rekao šta bi. Ej, hotel juče, jedva sam ga ribala, znaš? Ej, jedva. Aj mala, pokupi tort i stavi sa strane, namestite ove, sad će sastanak. Šta da ti kažem, Mina, vidiš li ti ovo? Ej, juče izvodili odavde, bre, jagnjetina, 10 dana usmrbalo. Zamisli. Ja, meni loše bilo, ja nisam mogla rekao, Dino, aj molim te, ljubim te, dođi. Čekaj, ovako da ti pitam. Džakovi. Da je sita moja lepa. Šta je ovo ovde? To od Mićinog rođendana. Ja tek došla, ne znam, nisam bila na rođendan. Prošetaš do vrata ulaznih, do kapije. Tamo ima onako dve kante zelene, ako nisi naučila. Unutra postoje džakovi, postoje i pored, obično donese produkcija. Ako ne, izvadiš kantu, izvadiš džak iz te kante i doneseš govor. Može? Divno, odlično. Hvala ti što si bilo divno. Da, posle 7 meseci. Kako ne znaju da se snađu? Šta jebi ga, šta? Morate naučiti u životu da se snađete. Pitaju kako se pere kupatilo. Pitala me juče kako se pere kupatilo. Ne ona, nego Ana Ivanović. Daj, daj, pa šta je rođena na dvoru belom? Da, ali da je nije uspela da izvadi sve, nego sam tampone ja vadila, jer ona bila je gadno. Na Pečkom dvoru. I onda ti dođeš kod mene i kažeš mi, nemoj da čistiš, nemoj Sandra će da čistiš, a ja ću da ti kažem, vaši, neću. Gnječite flaše, mala, gnječite flaše. Nječite vidiš flaše. Martina da ima džakova uvek? E ovako, uzmete ovo, prospete, razumete. Pa nemoj 100 puta da kaže mamu mu jebem u pičku i flaše i čaše. Ej, Gordana. Evo, čepove. Hemija je sva kupljena. Si kupila? Da, da, sve. Evo stavljajte ove ima čepove. Brdo sunđera, ima ovako, brdo sunđera, ima brdo svega. Gnječite i onda stane više u te džako. Voda teško, toliko vuče iz cepa te džako. Mislim, to tako jednostavne stvari u životu. Mogu nešto da te pitam, ali ozbiljno da te pitam. Ja znam da to nije za popodnevni termin. Ja znam da to nije za popodnevni termin. A je li postoji neka šansa, na primjer, ti na sastanku da kažeš kako je moguće da vas nisu naučili da kad obrišete sve što radite, da bacite ovako pored? Kako bre, ja ne mogu da shvatim. Kakve su to devojke, kakvi to ljudi? Pa gledaj ovo. Jer ja rukama to vidim da čistim više nemam snage. Gledaj frižider ovo. Ovo niti više neko jede to meso, jeli dok jeli.
Ja ne znam, ja nemam pojma. Danas će one da se razlete, sad kad si ti tu, kad sad dođeš zapretiš da honorarima. Nemoj da ga zatvoraš. Danas će one da se razlete, od sutra ćemo mi na i ja i to. Da, da, ja bi najviše volao honorari, brat, da idu za to. Pa šta ti misliš? Pa gledaj ovo cveće. Gde je Domestos? Da. Ali nema više Domestosa tamo. To sve lepo bacite, Aco, kuća čista. Aco, kad to završiš, idi u sudbinske lice, donesi joj onaj Domestos jedan. Pa te ne mrzi? Daj si me. Jesi dobro? Ajde, sad ćemo sastanak da vidimo gde smo stali. Da, vidi. Idem još malo da blejim na suncu pa ću da dođem. Ajde. Ajde. Mora sve da se zaviri, razumeš to? Oni tako... Ste namestili ovaj, kako se zove? Evo ovako, čepove stavljate tu pa ćemo... Čepovi za ove, za invalide, za kolice. Pa jeste, za barem nešto pametno. Evo ovde sve, mora to sve da se obriše. To je nešto... A ti znaš, oni će doći. Šta? Tu dok si ti. Kao i svake godine, bit će, e, goco, ja ću, znaš, kadar. Misle su čiste, a u stvari ne znaju dupe svoje da obrišu. Vidi ovo, vade, ja ne, ajde, meni loše bude. Buđa hlebac. Šta ćemo za večeru? Buđa hlebac. Ne vredi, ovde ne vredi. To sve iz kuće ide. Pa kako? Gledaj, sve iz kuće ide. Pa. Namestili su ovaj, ne curi više vode? Ne. Dobro. Što je unutra ima? Ne znam što je. Nemoj. Vidi, dobit ćeš neku bolest. Znači, zejtin, ovdje sve lepo dobiš. Prestani da pipaš rukama, dobit ćeš neku bolest, verujem. Vidi ova krpica. Vidi pušana. Ma, ti... Kao šupa. Ma, koja šupa je lepša? Moja šupa kući. Nema ništa. To je okej. To nešto zamirisa, ta kiselina. Uuu, vidiš ti. Ne vole da rade, Bože, dragi. Da vidimo šta je ovdje. Čekaj, ovako. Čekaj. Može te neko ostane danas da jede. Ajo, šta da jede? Ja vidim nešto obazdi odavde. Šta da jede, pičku materu, jede nje sve. Dobro, ovo je čisto ovdje lonac. Gde je taj džak? Daj mala taj džak da bacimo u buđavo. Napolje. Ili baci tamo odmah, nosi to tamo. Aj. Pratiš malo zadrugu? Ha? Pratiš malo zadrugu? Pratim. Pa pratim, da. Cirkus. Pa da. Cirkus, pre, ne ver. O, jebate, šta je ono dole? Ček da vidim ja, lakše mi. Još nešto. E, to je nešto tek... Šta je ovo? Misliš? Pazi, prebranac. I ovo je staro. Da. Ej, ostave, oni i zaborave to, jer to ne mogu da shvatim. Oni to ostave i zaborave gde su ostavili, sve to mora se, ove elemente da se pobrišu. Jer znaš, Mina? Mm. Unutra elementi. Ovo ti je buvarnik. A? Buvarnik. Teški buvarnik, da ti kažem. E, čao, mali, šta radiš? Otvorite malo prozore, otvorene. Ovo je spava? Ma burno noć imao, jako. Ova ga je ubila. Tako je. Znam šta radi. Šta radiš? Džonjaš, a? Mhm. Hajde, ustani. Lepo vreme napolje, da vidiš kako je lepo. Dobro, nekad se opere ove posteljine. Čije je ova posteljina? O Milicu Veselinović. Dobro, ti šta ručkaš? Neki musli. Trčiš pa ne letiš na muslija. Urazredio si. Šta ću, moraš tako. Da preživiš, tek. Jeste. Dobro je. To smo nekad dizali i sve neke kese. To se dizalo krevet. Ovo je krevet, je tu i jedan od... Vidi ovo. Vidi, tu ste prljavi i kao... Čije ovo? Milicina. Ujebote. Što je štrokava. Nemoj, god, staješ mi na muku. Sramotim se. Vidi, papira, ovde sve to treba vidi ovde. Džabe, ba nemoš... Čije ovo ovde? God, vidi. To ti je stoka.
teška. Ne možeš, ne možeš, ne možeš ti, ne znam šta da im radiš. Kako neki osnovni red kultura? Pa nema, to svi iz kuće ide. Pa šta je to, bre? Bože, dragi, bože, dragi. Ej, ali čekaj ti kaže, mi nismo znali da se ovo diže, mi niko nije dizao. Da, da. I neko jedan je odvalio, jer su nama kreveti bili vezani. Pa i nisu bili vezani i nisu bili vezani. Ali nismo znali da ovdje može... Dobro, prošle godine su bili nama isti ovakvi, ali niko nije provalio. I tu došao valjda Sandi ovaj. Dobro, Ana, sad pere WC. Dobro, ova mala riba čista. Gledaj kako je prljava. Iza? Iza, da. Ne. Ne. Sve kako šta jedu, tu bacaju te papire i to. Znaš, vidi. Maca ja... Ne znam, Gozo, kako ti, na primjer, ne možeš da im kažeš ti ćeš to? Ja im kažem, razluže, napisnim i svašta im kažem. I oni ko begi, to će da rade, razumeš? Da, ali kažu, strogo ide. I ja odem preko vrata, gledaj, aj, ovo vidi ovo, aj, gaćice, ajde. A to u redu? Strogo. Čije su te gaćice? Bože, dragi. Strogo kazna ide, kazna. Pa šta misliš da ne ide? Sluše, gaći na radijator i onda ga obukuma. Ma i tu manje više ovde. Tu će da pomeraju stvari. Stalno, bre, šta je s tobom, bre? Pa pomeraju se stvari ovako, sve ove komode. Sve su razvalili, šta je s tobom? Pa dobro, nema veze, to se slaže. Gledaj ovo, džubrovnik nabra. Ja vam se javim, teta Goco, kako ste? Ste mi dobro? Dobro, što ti lijep taj kompletić, a? Lepo. Baš si fancy kao neki dečak, vidio vas sa sisicama. Dobar dan. Ide s kockama se, ide Juri jaja po ekonomskom. I čisti pod. Znaš da neko jaje? Nisam. Čistiš pod. Jaje da nađeš, mora da poraniš. Ovdje možeš da ražeš jajca. Pa ne kažem čistiš pod s tim, grao. Ovdje ima puno jajca, ali jaje moraš da poraniš. Oko 5 sati, pola 5 kad imate sastanak, ono pred kraj. Ujutro. Ti ustani, da, ali moraš takva da izađeš. Da bi ti koka dala. Razumeš? Da će mi pevac. Neće onda ti... Pevci imaš ovdje, evo, 1, 2, 3. Da će mi u grebotine. Pevci, koliko hoćeš ovdje, ima jajci. Gde su moja jaja? Kad kaže, vratite mi moja jaja. Šta ovaj radi još? Sjebo s nogu. O, gde si, Mićo? Evo, došla da vidim šta radite vi. Ajmo tamo sad u štale da vidimo šta je stiglo. Primjer moment. Tvoje, pa ti si da... Odemo, ej, Mićo, Mićo, tamo sad do štale da odemo. Slušaj, slušaj, Goco. Goco, stiglo mensur i Milici da dokazimo oni masin. Ajmo do štale, tamo nije da vidim šta je stiglo. A nisi vidjela? Nisam, zato što su njemu odjeli. Zdravo, Anđela. Dobro, kako si ti? Odlično. Super. Hvala na pitanju. Da. Đole ti otišao? Te živi zdravo. Da, samo napred. Anđela se uselila. Anđela ti se sad uselila, dobro. Idemo da vidimo. Ajde. Evo, čije su ove porcijice? Čije sad ovdje? To su deca jela. Ajmo, deco. Ustajte lagano na nogice. Dobar dan. Dobar dan. Lepo bojicu ste nabacili. O, dobar dan. Deva, kak je to mene boja? Super. Ti si nabacio dobro bojicu. A u džepa što ste dobiti. Jesu. Šta ti radiš? Evo, svoj čas. Gde ti dečko? Spavam. Gde? U sobi. Kako nisam ga videla? On je skroz na kraju, mi smo išli vamo. Umota se kao, puš se umotaju. Ajmo, devojke. Ajmo da vidimo brzo. Pa što misliš da vidimo? Ja nisam videla to, znaš. Mora da počesti. Gledaj ovo, gledaj ove džubre, gledaj ovo džubre, gledaj ovo džubre, gledaj džubre. Pernam sunce, žarko, niko ništa. Oni su nešto bacali. O, vidi kako su napravili ovaj tropiko. A gde stoji to, ti baloni, to je vamo. Uzovem to. Vidi ovi labudovi. Lepo su to sredili oni tu. Tu su neki kolačići bili. Pojeli su? Pa pojeli, pa normalno da će to da pojedu. Ne, nije tela ona da jede, ne znam koja je jela. Kofica. Hvala što je za mene dok sam bila. Ona je... Evo ovde metla. Aha, ona je ispuštovala nas. Hajde sad da ispuštamo minjumo. Ja ću obre namerno da ponesem u kuću. Šta je stiglo? Ne si. Izduvali su. Tyson i Tysonke. Volim vas!
tvoj bivši dečko. Jeste. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Pa tako neki ukras. Ukras? Da, to ti ukras. Jer kočvarac možda? Ne. Ne, sigurno. Srculenci. Ovo će da bude dobro za sastanak. Sad za porodični. On misli da je ovo fotomontaža, znaš. Fotomontaža? Da, da. Evo i ovo su otkinuli. Sve pokidaju život neko. A? Imam, imam. Vidi, vidi. Bog zna, vidi gaće. Gle, gaće, gaće, flaše, gaće, flaše, gaće, flaše. Hajde vam. Ko je nutra? Ha? Ko? Zola, šta radiš? Ajde, važi. Ajde. Upojali naravno kolače, a vidiš, ovo kad sam bila u bolnici, to su mi kofice glavne, to je ta Lola poslala. Ovo je ona izbacila isto, uz moju pesmu. Evo, jogurt, flaše, to sve treba da pokupiti. Tyson i Tysonke. Sviš nekove za to? Evo. To sam kao ukras. Fino ovde, boga mi, ovaj frižider. Ima svega i svačega ovde. Luka i krompira. Leba. Joj, te salame, bože, dragi, ako to se pokvari. Muke žive, majke. Sa čistim dokazima i argumentima. Su štekovi? Čiji su štekovi to? Matora. Od matore? Pa ta salama to može se pokvariti. Tržite u frižider. Ko bre, u frižider, pa nestalo bi ti led da staviš, ne stane ti. Ja mogu dođem i ovde da uzmem da jedu. Pa ne smeju da di. Pa ne smeju sve da diraju. Gde je mala? Ko? Ano je unutra. Ja sam juče čistila. Nego šta? Ajmo, ajmo. Pa čime vidite, znate koliko je sad. Kavastra!